Nekada davno, na dalekom severu, postojala je začarana šuma. Video si začaranu šumu? Da, to je bilo magično mesto, ali nešto se dogodilo. Od tada niko ne može da uđe ni da izađe iz nje. Wow, tata, to je bilo carski. Šta bih ja radila bez tebe? Uvek ću biti tu. Jel ti Elsa delovala čudno? Elsa? Ko je Elsa? Čujem taj glas. Glas? Šta to znači? Pravo na litice! Oduvat će me! Držim te! Kraljevstvo nije bezbedno. Iz Disneya. Pronađi ko te zove. Tu leže odgovori. Idem sa tobom. Ana, ne. Izvini, ali popela sam se na severnu planinu, preživjela zaleđeno srce i spasla te od mog bivšeg dečka, tako da ja idem. Ovo je normalno. Gde smo mi? Otkud vi u šumi? Magla se razdvojila pred nama. Nemoguće. Ko te je naučio magiji? Ove godine. Elsa, sklanjaj se odatle! Ne možeš za mnom u vatru. Onda nemoj da trčiš u vatru. Oslobodite se prošlosti. Magija je vrlo zavodljiva. Bez tebe ona će joj se predati. Odgovorite na poziv. Zaštitite Arendel po svaku cenu. Verujem u tebe, Elsa. Više nego u bilo koga drugog. Zaleđeno kraljevstvo 2. Jedno pitanjce. Hoće li izlaganje smrtnoj opasnosti od sad biti redovna pojava? Uskoro u bioskopima.